Prvi otkusi pšenice pali su već u ataru Beške. Danas su pšenična polja sa probom žete počinju i Maradičani, znači ranije nego što to stručnjaci preporučaju. Kada je reč o stručnjacima, onda smo pozvali danas doktora Srbislava Denčića, našeg najpoznatijeg stručnjaka kada je u pitanju pšenica, da bi ga pitali kako vremenske prilike utiču na i kada će početi žetva, a i naravno kada on očekuje i kada je najbolji početak za žetvu. Kako je ovakve vremenske prilike, odgovaraju ovako visoke temperature o posljednje dva dana? Pa dobro, pšenica je već došla pred sam kraj vegetacije i sad ove visoke temperature, to je nešto što je i sasvim normalno za ovo doba godine. Ništa nije iznenađujuće. Te nije iznenađujuće ni za pšenicu. Ono čega se mi bojimo dugog kišnog perioda sada, a ove visoke temperature, one će da ubrzaju malo sazrevanje, ali čim smo mi prešli 20. juni, sva kriza je prošla, pšenica se nalazi na kraju voštane zrelosti, prelazi već i završava voštanu zrelost, što znači... A ono što je dobro u celoj toj priči da su noći prohladne. Tako da se ne gubi ta, što mi kažemo, na disanje, na respiraciju, noću se ne gubi na težini zrna. I ovako vreme ne može da šteti, u velikom ne može da šteti. Jedino što će malo ubrzati vreme žetve. Kao što znamo, ječmovi su već se žanju, nešto i požnjeveno. Zrno je izvanredno lepo naliveno, nema poleganja. Tako da mislim da ovo vreme, bez obzira na ove temperature preko 32-3, ne mogu toliko da naštete, kažem, mogu samo za dan, dva, tri da ubrzaju žetvu, a neke negativne posljedice mislim da ne mogu da se dese, kažem, onog čega se mi najviše bojimo, to je kiša. Znači da poljoprivrednici spremaju kombajne za dan borca. Jeste, uvek kad je počinjala žetva za dan borca, da podsjetimo, to je 4. juli bio nekad, sad se više ne slavi, uvek smo imali dobru žetvu. Kad je žetva počinjala, međutim i klima se malo promenila, u zadnjih nekoliko godina obično imamo te junske setve, ali ne valja kad je to na početku, u prvoj dekadi juna, onda zaista dođe do tog da imamo manje prinose u odnosu na onaj potencijal koji bi trebali imati. Međutim, sve ovo posle 20, da ne kažem posle 25, ne može da ne kažemo da ćemo imati normalno na onim parcelama jusime koji su normalni, koji su i nađubreni mineralnim hranivima i koji su imali svu onu da kažem prosečnu agrotehniku. U Inđiji su pšenice fantastične, ja tamo prolazim i često stanem, pogledam, izvanredne su, tako da puno obećavaju, ne samo u Inđiji, i u celom Sremu, Južnoj Bačkoj, Srednjoj Bačkoj, ovamo Mačva, ovako kad skeniramo Srbiju, ima dosta mesta na kojim pšenica izvanredno dobro izgleda, ali imamo i lošu skroz gore na severu Banata, gde će biti sigurno i oko 2 tone prinosa, što nam nije na ponos.